Mediji su najmoćnije sredstvo. Samim tim što se tu plasiraju razni proizvodi, ja nisam primetila da se neko bavi suštinom, nečim lepim, šta znači biti dobar čovek. Ljubav kao ljubav nije osjećanje, već je ljubav veština. Da li imaš mozak i ne koristiš ga, ili nemaš mozak, potpuno isto. Kad se za neko kaže da je emotivan ili da je emotivna, maltene kao da se kaže da je bolestan. A duhovnost upravo i podrazumeva da izađeš iz granica sopstvenog ega i uradiš dobro za nekog drugog bez ideje o sopstvenoj nadoknadi. Znači, ne morate uopšte da konzumirate psihoaktivne supstance, dovoljno da uradite nešto za druge bez ideje o sopstvenoj nadoknadi i osjećat ćete se krasno.